Hvala vam što gledate Glory Days. Ovo je definitivno jedan od najočekivanijih klipova na ovom kanalu. Zašto? Zato što, kao što vidite, porastalo prankujemo Ćaleta. Zašto je teško to raditi? Zašto on apsolutno ono nema nikakve emocije, ne pokazuje, znači onako baš je hladan je čovjek i to. I sad, dugo ste nam pričali prankujte Ćaleta i to, ali pošto su naši bukvalno svaki prank je real i onda nemaš baš situacije da će on toliko se iznervira i vamo tamo, onda sam smislio nešto što mogu u stvari ja da ga nateram da se iznervira, znači ja mogu da kontrolišem to u suštini. Ovako se dešava. Kad smo bili na Rtnju, ja sam vozio moj auto i sad bio neki ivičak i ja sam udario, valjda ono, nisam razmišljao, možda sam malo brže prešao i udario sam desnom stranom, dole, znači od ozdo, i polomio sam ovaj, malo sam bukvalno zagrebao, polomio kao ovaj desni deo auta, sad ću vam pokažem, dole, i ja to nisam ni rekao Ćaletu, Ćale to ne zna. Kad smo vratili u Beograd, Ćale je uzeo moj auto i ceo jedan dan vozio on samo, znaš, i što nije mu bilo ništa, ali ja ću mu pokažem sliku toga. I bit ću u fazonu, brate, polomio si mi ovo, ovo košta, lupit ću 1000 evra, moraš da mi daš, ovo ono, on, čovjek zna da nije polomio, razumiješ, onda ću ja ga teram i nadam se će on da se iznervira da ovo da ono. Već je kasno i mi smo dogovorili da se nađemo kod Đote i Noleta, Ćale će doći svojim kolima i to, ja ću, sad ćete vidjeti uopšte šta se dešava i sad Ćale zna da ja u svom autu, znači bukvalno vodim računa da to uvijek bude savršeno, ako bi se bilo, što je ovo mala, realno šteta, nikakva, spusti ovde, ovo je šteta. I sad, viš, nije ni bitno. Nekome, većini ljudi bi to bilo kao pa to nije ništa, ali Ćale vrlo dobro zna da ja na mom autu ne mogu trpim nikakvu štetu i to, da to mora bude savršeno i sve. E, i onda ću početi da ga napadam i sve. Samo problem, Kuki nam iza kamera ovde snima, trenutno imamo jako veliku kameru, moramo trčimo sad do moje kuće, da uzmemo malu kameru, da trčimo kod Đote i Noleta, da sakrijemo kameru, da onda čekamo Ćaleta i sve, zato mu ja trudim se da odugovlačim, da mu kažem kao neću ja još da dođem i to sve. Tako da, sad ćemo sve to da odradimo i onda se javljamo, vjerojatno iz stana ili iz puta, to, ne pojma, Kuki, a, što misliš, dobro. Pre svega, vraća nam se nagradna igra, ljudi, znači, ova 4 profila, vidite na Instagramu, ta 4 profila, na storiju, ponedjeljak, utorak, sreda i četvrtak bit će vam nagradne igre, znači jedno pitanje iz klipa, ko prvi da tačan odgovor, osvaja majicu. Majice šaljemo svuda po Balkanu, znači po Balkanu ne možemo u svijet. Ovo me baš zanima kako će da ispadne. I znate što je još zanimljivo sa prankujem? Naprimjer, evo ja sad snimam uvod i snimio sam ceo, bukvalno ceo uvod klipa i sve, a ne znam da će ovaj klip izaći nikad. Šta ako Ćale ne odreaguje, brate, ono, šta ako ga opet boli uvod? Mislim, ne verujem da će, ali, znaš, ono. Drugo, desilo nam se već da smo snimali Kuki onaj prank, gdje su oni mene prankuli, su svi otišli sa Rtnja, a na kraju se ispostavilo da kamera gleda ovde, u zid, a, to je gleda na jedno mesto, ja sam sve vreme bio u drugoj sobi i sve, i imamo snima kamere, prank koji traje sat i nešto vremena, kamera snima zid. Tako da, sad mi je, baš sam ono, pozvalo da će ovaj klip uopšte izaći. Nadam se da hoće i da će biti uspešan i da će Ćale izludeti i nema pojma šta će mu biti, ajmo krenemo. Izvinite, imate dosta uvoda ovako i sve, ali moram bukvalno da vam objasnim sve zato što prank treba da bude stvarno dobar i napokon treba Ćale da se iznervira. Ja ću stvarno truditi da budem stoketina, što više da ga zezam, kakav iskreno ne bi i da mi udari auto, nikad ne bi bio takav prema njemu, ali sve ću da budem baš loš. Idemo po drugu kameru, idemo kod Đote i Noleta. E, update, stigao sam kod Đote. Napustio me. Kukić me napustio, tako da moram se snimam sam. Đota će mi da kameru zato što mrzom mi da kući. Čekaj, ja da te snim, evo ti kameru. I Đota zna šta će biti prank i to da valjda ćemo ga iznerviramo. Daj mi samo. Čekaj da te snimam, ne moraš snimaš sebe, čovječ. Sad držim drugo. E, ovo je mala kamera, ona će moći se sakriti. Ova velika teško bi mogla se sakriti. Aj vam. To je poenta. Druga poenta je što u stanu uvijek muzika. Ćale sad kad dođe, ako ne bude muzike koju ne možemo pustiti zbog copyrighta i to, bit ćemo čudno. Znači moramo da iskačemo internet, da im kažemo, da mu kažu kao nema interneta, zna već par dana je bilo. Onda moramo da staklimo kameru ovde, da stoji iza ovoga, na ovome, da stavimo na nešto, to ćemo već da vidimo. Sad ću ja da to organizujem. Vidite, Đota je pravi sportski čovjek. Nego šta? Igra mi košarku malo u slovno vreme. Košarka, bench, jo. Doći će nam Ćale, brate, dok se zezamo. Ajde, postavljaj ovo. Samo isključi internet od pozadi, evo ti ovaj beli kabel, brate. Evo nas na ovoj kameri. Brate. Ovo nije najbolje uštekana kamera, iskreno. Ako ovo Ćale ne provali... Ali ne, pazi, crno je, brate, ovde. I crno je ovde pored ovaj modem. Tako da trebalo bi da ne možda vidi sad. Mislim, znaš da mi uvijek stoje kamere tu. Znam, ali... Ajmo, ajde, neće da ugasim neko svetlo da... Nemam pojma. Pazi, meni, šta je da... Znaš ovo? Da.
ovi modemi i ovo... Ne, ne, samo ne plašim se, ja ne bih prolio. A, to je čara. Razumeš? To je čao. Znate, ko još gleda ovde? Gledaj, imam Dego, imam bench ovde, imam kož, ko će još da vidi kameru ovde? Dobro, brate. Ovo je zaključeno vrata. Slučajno, neko ostaje. Gde si, Đote, gde si? Joj, jel ti. Šta ima? Šta ima? Nema te Đote, ceo dan te nema. Ja sam da spavam, brate. Evo mi zvao Stepa, kaže da će da će da dođete. Pa ništa spavam. Aha, ne, ali te nole. Ja se čuo s njim pred 2.5 sata. I bio u gradu. Mislim da je sa Alfom negdje. Sad da je... Izvojice se baš družili. Kad je Ljan mi bio tu, našli su zajednički jezik. Ne, nego role ti treba neko da ga vozi kad ide s ribicom. Da. To ti je alfa, alfa nije, ne on džabe alfa. Kad ćemo da igramo taj game kao nekad? Ne danas. Pa znam, sad ja okreću na story, znaš, da javili bi se... Ja vidio sam da koji ga, kao koji legendari? Pa dobro, nema puno legendari, iskren bude. Ne, ja nisam legendari ovu sezonu. Dobro, brate, nije u tome stvar. Zašto ne igra? Svaku sezonu odmah u Legendary, prva dva dana i... A, brate, mrzim. Šta je, Jota, opet nema interneta, a? Ne, brate. Ne znam da li si spominjao ovo, samo ti nađem. Sad čekaj da bi mogu ti pokažiti. Šta, neki mail, šta? No. Nego... Gledaj. Viš sajt. Šta si udari? Pa nisam ja udari. Mislim, pazi, da kažemo da sam siguran da ovo nije bilo, ali bez veze, stvarno nije bilo. Mislim, nije mnogo, ali vidiš. Da, ali znaš da ću da ja mijenjam celu. Da, da. A, ono, nisam stvarno ja udari. E sad. Aha, vidim ja što ne, ne, nije, ne, ne. Ok, zezanje sve, nego samo kad si vozio, zašto si cijel dan, jer si ga zakačio, jer si ovo nije problem nikakav, ali samo jebeno, mi reci. Ne, mislim ne, to jedio naivičnik da je neki zakačen, jer ovako, pa znam, brate, na rupu je nemoguće, da je nešto drugo, ok, na rupu sam, ali to ne može na rupu, ali naivičnik niti se penju, niti šta. Iskreno, malo mi je, ne znam kako ti kažem, ali ja ga sigurno nisam udario. Ne znam, me boli kurac za sad pare ono da tebe napadam. Pa znam, nikoga drugi ne vozio. Imam slike pre 7 dana gde se ništa ne vidi. I samo se ga ti vozio. I zato sam u fazonu... Znam da si ga udario za to. Pa, ne znam šta ti kažem. Prvo, nisam ga udario. Ako hoćeš da ću ti pare, nije problem, ali... Nisam ga udario jer to jedino... Udario si moja kola, čale! Ako tako već daću ti pare, nisam ga udario. Slobodno možeš i meni da daš. Za branik, tebi ne prišao kolima. Tebi ne može. Dobro, nije do para, nije do para. A dobro, ne, ne, ali kažem ti. Što nisi rekao? Ne, ali nisam udario. Ako misliš da sam udario, ako stojiš znači, pri tome, daću ti pare, popravi, ali nisam ga udario. Jer niti se penio nivičnjak, niti sam, brate, osjetio bi da sam sajknut. Zato ti kažem, zato što sajkna sa strane, nisi udario od ozdo. Ok, zagrebe se, nemam pojma ni kako izgleda dole, nizak je. Ovo udarimo sa strane, znači neki ili nivičnjak veliki ili sa strane. Znači, ti si ga vozio jedini, imam slike od ranije, znači jedino si ti mogao da ga udariš, aš. Kažem ti, nemoj da se ljutiš. Pa dobro, ne ljutim se, nego vraćam film, ali nisam udario. 100% nisam udario. Dobro, ali sad ne lažeš. Zato što bi te lago rekao bi ti, evo te udario sam ti auto, daću ti pare, popravi, mislim popravi. Pa to bi trebalo tako, ali ne možeš da ne čuješ, jebeno, ne možeš da ne čuješ kad i sa strane. Pa ne znaš šta ti kažem, ja ti ubeđujem da nisam, jer znam da nisam. Ako je do pare, daću ti pare. Jebote, pare, jebote, koji ti kurac? Ali rekao bi ti, svako bi ti rekao bi jebote. Sajte će biti 500 euro. Pa dobro. Mislim, ono... Pa šta dobro, kad... Pa kažem ti, ali ne, ja ti govorim, ja to nisam uradio, prvo sajte... Nije drugarski, brate. Ali rekao bi ti da sam uradio, kapiraš? Ali nisi mi rekao, ko je uradio? Ali nisam uradio! Što ti retardiram? Brate, ovo kao da ti mene sad ovde jebeš. Ali ti mene zajebaš, si retardiran. Pa nije mi došao Vilenjak i čuknuo ga čekićem sa strane ovako. A! Pa jebi ga, ne, može ti neko na parkingu, otkud ja znam. Ne može, brate, vrata su ti ovde, sajta ti je ovde ispod.
Znači, nemoguće. Pa ne znam, ja ti kažem, ja... Jebeno, priznaj, neću ti kenjati, neću se čak i ne ljutiti, to samo reci da si udario. Zna... Da... Pazi, ja razumijem tebe, ali... Jer ja znam da ja nisam. Ja ti kažem da ja nisam, znači to je 100%. Ne znam sad kako da ti dokažem, ali jebote ono... Dobro, aj samo sve to što pričaš je lepo, ali stajmo činjenice. Ja imam svoju sliku auta. Dobro, da, dan da nije sjeba. Znaš da ga slikam 14 puta, dobro. Ne 500 puta. Imam dan pre sliku, ko ću ti kažem. Šta ti to, kad meni daješ da vozim, slikaš auto pre? Nije. Dobro, ne mogu da nađe sad, ali ne bi stupio. Imam sliku, znači auto nije udar. Dobro. Dajem ti ga. Dobro. Vraćaš se. Dobro. Voziš ga cijel dan. Ja taj dan nisam vozio taj auto. Dobro. I sad je sjebana. Posle sjebana. Ja, ali to činjenica... Dobro, jesu činjenici. Kad tako postaviš, jesu činjenici. Ali posebno druga stvar što. Jel bi te ja nekada tebe zajebem za pare ili za taj fazu? Jel sam nekad uradio ili bi nešto uradio tako? Ne, ali ti opet ti kažem da sam ja sjebao. Nikakav problem. E, sjebao sam ti sajt, ne... Te bravo, lažeš me! Ne lažem! Ti retardiran, jebeno pa! Samo i reci, udario sam ti auto! I to je to. Udario sam ti auto! Ne mogu da ti kažem da sam udario auto kad nisam ja udario auto. Jednostavno, rekao bi ti, volim... Jebeno, znači šteta od 500 evra se pojavi samo od sebe na parkingu. A kako ja da znam da ti nisi udario? I sad da što cijeneš mi? Pa jebi ga, kada okrećeš tako meni kao, pa što mi nisi rekao, jebeš pare. Pa čekaj, sam udario još 2-3 puta auto, što ti nisam napakao od tebi da mi ti plaćaš to? Zašto sam ja vidio da si ti udario auto? I tad nisam vozio auto. Dobro, sad kad postaviš ima to smisla, ali nije... Pa znam, a ti kažem. Teraš mi? Nije bi to nije, ti uradio. Nije, teraš u glupo sada. Pa ti ali pazi, ti sad, ja znam da nisam, jer... Uvijek pazim. Kako znaš da nisi kad jebeno? Znači uvijek pazim auto. Uvijek pazim. I znaš i sam. Uvijek kad vozim pazim. Vozim ga ultra sporo, izbjegavam rupe. I sad odjednom ja vozim. A baš zato što paziš sve sajta. I jednom se desilo. A malo je, nije mnogo veliko. Ma dobro da. U fazonu si neće vidjeti. Brate, ako što je jebeno, mala je šteta. I u fazonu si, ma nema veze, neće vidjeti, bolje da mi daš. Pa, ne znam šta ti kažem. Ja sam, ne znam. Popravi, to znači ti pare da popraviš i šta drugo ti kažem. Ja znam da ja nisam udario, ti me ubeđuješ da jesam. Okej, auto nije bio sjeban pre što sam ja uzeo vamo tamo, ali opet bi ti rekao. Nije to mala stvar, opet, mislim, ne znam šta ti kažem. Znaš, teraš i ti mene osjećam kao debil jebeni. Pa i ti sada. Evo ti, postoji su moju situaciju. Znam da ništa nisam udario, osjetio bi i ne bi prečutao. I sad ispade ja sajtne sjebo, šta se već desilo. Jednu sajtnu lepo. Sajt. A čekaj, a postoji se u moju situaciju. Voziš auto, imaš jebenu sliku da nisi, vrati ti drugar auto, auto je sjeban. A moja situacija je možda malo logičnija. Auto vozio drugar, drugar sjeban. Razumem. Nije da si ti sjebao cijelu filmu odvalio, moraš da kažeš. Nego ovo fazom, ma neće se vidjeti. I ne krijte, samo mi sad kaži, jebeno, jesam. Bukvalno, samo. Jesam, reci mi, uradio sam, sad mi kaži, neću se ljutiti. Jebeno nisam, mislim ono, ja ne znam šta treba, 2 sata da pričam o tome, ti kažeš jesi, ja ti kažem nisam, jer ni, ono, jebena sajtna, 500 evra, ko ga jebe, ali što ti ne bi rekao? Mislim, ne znam. Dobra, kaži ti, razumem, ali jednostavno, ne znam kako sebe sada opravdam. Jer ja stvarno nisam. Ali, vidi, nije da se opravdaš. Ja znam da si udario. Znači, nema. Neminulno je ti si udario. Sad, što neće da mi priznaš, meni je to. Jer to što si udario, nema problema. Popravit ćemo. Ti ćeš platiti, ja ću platiti. Po pola ću platiti, ako treba, nije bitno. Bitno je što si ti moj najbolji drug, moj brat, moj sve. I sad me jebeš i nećeš... Ali sad ne ispade... A gledaš mi u oči. Ne, kažeš ja ti jebe. Mi ne gledaš u oči. Dobro, jebi ga. Zašto razmišljam? Jednostavno, znam da nisam udario. Ti sad mene ubeđuješ da jesam. I ja znam da nisam, i sad ispada ja, ko jebe pare, nego kao što sam ti ja to pričutao. Pa jesi, a uopće nisam pričutao, ne, se nije desilo. Tako. Pa nije se desilo to. Ja sam ubeđen da se nije desilo, jer bi se setio. Jer kad auto udari, osjeti okay. Se. Ja mislim da ti jesi udario i sve, ali si sad ukupo, jer sve vreme mi gledaš u oči, lažeš i ne priznaš to. I da sad, i gotovo, sad ideš do kraja, nisam udario, jer ja... Kao ne mogu ti dokaže, ali jebeno svaka stvar dokazuje da jesi udario. Jer takav udar, da si ti udario od dole, pa da kažeš ovo si udario sa strane, znam da jesi i znam da si čuo. I da znaš da se to desilo i nećeš mi priznaš.
Razumeš? Brate, ja tebi ne mogu da priznam kad to nisam uradio. Možeš to da skapiraš. Rekao bi ti da sam udario, jebi ga, popravit ću i to je to. Ali ovo, brate, ne da se nije desilo. Nego ja nemam pojma. Dalje tebi, da li si ti nešto slučajno, ne znam. Kad sam ja mogu, jesi ti normalan čoče? Pa ne znam ja. Kad sam ja došao ovde, tvoji kodinac i ti došao. Aha. Ja ne znam kad si ti to vidio. Sam mi najgore retardirano što ti još te srušaš ovako glupo. A dobro, jebi. Ni u tome stvari, nego, kako ti objasnim, ti misliš... Ovo je jako ružno s tvoje strane. Ne, ružno je zato što ti sada kažeš da sam ja udario svoj auto. Ne, kažem ti, ja ne znam, ne. Ti još gore, ne, ja ti govorim da, ja ne znam da li si ti udario i uopšte kad si vidio, da li si vidio danas, a uopšte se ne sjećaš što da si udario, pa ti je prvo automatski bilo, e, Čale udario, što mi nije rekao. A ja znam da ja nisam udario i sad jebi ga. Pati, to nije... Kapiraš da je sajta opet otišao liko, znam. Znači, takav udarac osjeća, ja ne bi mogu da udarim to i kao ne vidim, jebote, Čale, možda. Brate, jebeno nisam udario, jebeno jedini čovjek koji si je vozio si ti. Ali vidiš, isto to kao što si rekao, da sam udario, znam, jebote, ono... Ali kažem ti, ti me lažeš u oči jer znam da jesi udario. Udario si i nećeš da mi priznaš i to je to. Gledaš me i sve vreći sad je glup. Gledaj, ja tebi ne znam šta da kažem više. To, nemaš znači, ništa da mi kažeš. Nemaš ništa, okay, absolutno nemaš više ništa da mi kažeš. Mene okrivljuješ, kapiram zašto, ali ja ti kažem nisam udario. I sad za kako god obrni, okreni, ja sam kriv, iako nisam uradio. Okej, pa, milion mislim... drugih stvari, zato sad kako, ajde verujem ti. Ha, mislim, okej, ako ti misliš da bi ja ovo... Prečuto i zbog toga da napravim problem, ne znam šta ti kažem, tebi ako okej okay, ubeđen si da sam ja udario i to, ne znam šta ti kažem. Jebi ga, ja tebe ne mogu da ubedim, aj kažem na tvojoj strani su malo više ove, ali ako ti mene ne vraš na reč, okej, okay. Jebi ga, daću ti pare i to je to. Pare, brate, jesu. Ne, pa dobro, ali jebi ga, to treba da se popravi. Sad ja bio kriv ili ne, na mojoj strani je krivica, ja ću dati pare. Pa dobro, daću pare. Pa daću pare. Pa da, naravno ću dati. Pa naravno da ću dati, mislim, naravno. Pa neću dati pare, neću, ja sad ću dam pare. Što bi ti dao pare kad me sad napadaš da sam ja, i onda kao, sad ću to i lažiš me, kao, ali daću ja pare. Zato što ti jebeno nikad nemoš se iznerviraš. Pa mislim, ovo me malo potreslo, jer ispada se deti. Ne možeš da se iznerviraš. I... Opet sam znao da to neće biti... A vidim. Kako sam očekivao. Pa ne znam šta si očekivao. Sve u svemu, kapiraš. Kapiram ja. Ja sam udario. I na kraju čekaj, koji sajt ne sjebao? Ja sam sjebao, nije u tome stvar, nego ja ne mogu da verujem. Sad, ovo je polu prank jer očekivao sam popizdiš. Jer su, ali... pa ne znam. A šta je znači kućaleta, on kao, ti si mi zezno sajtne, dobro platit ću. Odmah, da, ja, platit ću. Da, i sad ne možeš da nastaviš prank kako hoćeš da nastaviš. Pa, brate, ja... Ja otišao skratio vratu među vremenom. Ovi se svađaju. Ja otišao vraćao se nazad, brate. Čekaj, ne, pazi, suštini, znam da nisam sjebao. I sad ja razmišljam, ako je moguće da neće da mi veruje da nisam sjebao, jer, brate, pazim. I osjetio bi da sjebao sajtem, prvo rekao bi, šta god da je, ne. Evo da vidite, toliko, obično na kraju svakog pranka ono u fazonu, idemo, skačemo, Ti si čoveče, hladnokrvan, ti nemaš emociju u sebi, ali bez zezanja. Mislim, okej, ovo će vjerojatno na kameri da izgleda zanimljivo, ali ti tebe ne može ono da... Sad si očekio da se pobijem za to što mi ti kaže da sam sjebo sajte. Mislio sam da ćeš da popizdiš, To je trebalo da kažeš. Ne, mislio sam da ćeš, zašto sam ja baš napadao i bio sam jako bezobrazan i odvratan, ružan, platit ćeš ovo, ono, mislio sam da ćeš biti... Pa ne, jebi ga. Šta da vam kažem? Sad kriš kad počeo ljudi da ga optužuje na ulici, zezno si mi šofer, platit ću. Ali ja u životu... Vama neću platit, jer vama nisam. To, u životu nisam vidio gori kraj pranka u fazonu, ono, ja više gledam ono, jer da teram još pola sata, sve se vrti u krug, jesam, nisam, platit ću, dobro, jesam, nisam. Platit ću, neću platiti, hoću, neću. Došlo bi da sjebem ja. Dobro, sad 500 evra imam opet u džepu. Čutite, dobro je.
Tamo sam isto rekao. A čekaj, bi stvarno platio ono? Platio, pa platio bi, šta? Pa najbolje da sad prepucamo. Ti misliš da jesam, ja kažem da nisam, ali opet, ajde. Je, lakše će biti ako platim i ako nisam. Nego da bude na kraju, em sjebo, em nije platio. Ne, sve u svemu znaš da ti ne bi ni tražio ako nisam potpuno siguran, ali... Pa ovo okay. Si delao da jesi. Ovo je bio polu prank. E, ali vam sad jasno zašto se ovoliko čeka prank na mene. E, mislim da to treba jednostavno bude jasno. Jer ne znam šta ste očekivali. Ovo je, znači, najbliža situacija koja mogla da iznervira i ona ga je polu iznervirala. Nije, da, a, mislim, ono... Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, ako vam se sviđa što sve se radi real, šta se radi? Lajkujte ovaj video. Ako još niste, subscribe. I ko vas voli najviše? Platit ću. Voli vas Glory Days.